da se ljube. Šta je ovo? Oni se bukvalno ljube preko ove stvari ovde. Znači, izgleda kao neku cijevo. čekaj, nije ovo što mislim, ne znam. I posljednji ljudi, ovaj dan, ja sam Košti, danas istražujemo najluđu stranu interneta i vidjet ćemo šta se možete kupiti na internetu. Ja nisam mogao da verujem pola stvari kada sam video ovde, ali sada ćete vidjeti, pazite ovako. Ja sam siguran da svi imate vaš punjač za telefon, razumeš koji izgleda ovako, staviš ga u struju, ovu stranu boliš ovdje i to puniš telefon, zar ne? Ovi ljudi su napravili crevo koji izgleda kao crevo čovjeka i puni telefon i još se pomera. Ovo je neprijatno meni, ja gledam ovo i nije mi dobro. Pogledajte kako izgleda. Znači, izgleda kao neko crevo koje je izašlo iz čovjeka. Puni vam sad telefon, još se pomera, idu napred, nazad, nešto pulsira. Nemam pojma šta radi ljudi. Ja se iskreno bojim ovog. Izgleda kao neki monstrum koji je izleteo iz punjača i sad vam jede telefon, zar ne? Kreator ove ovde gluposti, ne znam šta mu je bilo u glavi, ali on ovo prode za 5.500 €. Si bolestan, tiče. A zamisli ovo uveče negdje da spavaš i to ti se pomera pored glave, znači... već se bojim samo kad pomislim o tome. Pogledajte ovo, 5.500 €, druže, šta radiš, ne si prso? Verovali ili ne, ljudi su kupili ovo tu stvar. Fuj, brz. Ja kad bi se probudio i video ovo pored sebe da puni telefon, vjerojatno bi mislio da je neka noćna mora. Aj samo skloni, molim te, povratit ću, nije mi dobro. Svako ko sada ne uništi like na ovom videu. Ova stvar onda ćemo poznati telefon, tako da pazite. Samo polako ljudi, ovo je tek početak videa. Zašto Piko napravio ovo ovdje stvar, znači WTF? Ovo stavite u vaše usta i bukvalno se povećaju usta iz nekog razloga. Sad, da li vi znate čemu ovo služi? Zašto ovo postoji uopšte? Okej, opet neki japanski dizajner, ne znam šta je o svojim japanskim dizajnerima, oni valjda znaju nešto, to mi ne znamo. Ali, on je napravio ovu stvar. Kao što vidite, treba da stavite vaše usta u to, iz nekog čudnog razloga povećaju vam se, ogromno vam usta budu, na taj način vam se smanjuju obrazi, kao što vidite ovde. Ako imate tipa velike obraze, ova tu stvar će da vam oblikuje facu. Brate, ovo realno. Zašto? Sve devojke koje sada gledaju ovaj video, pazite sad ovako. Ne znam da li ste ikad ovo želele, ali ljudi su vam spasili život, pazite sad ovako. Napravili su ovu ovde stvar. čekaj, nije ono što mislite, ne znam šta ste pomislili. Neki prepametni gospodin ili gospođa, stvara nema pojma, napravili su ovu ovde stvar ljudi. Prije svega, samo prvo sipajte vaš omiljeni sok. Evo ova devojka kao što vidite sipa tipa neki sok od viške, koliko mi se čini ovo. Ovo neki ledeni čaj, nema pojma šta je. Kada sipate to u ovu stvar ovde, nema pojma ni kako se zove, treba da stavite naravno na vašoj grudi kao što vidite ovde i da provučete ovo kao slamčicu kroz vaš brus i možete pijete vaš omiljeni sok bilo kad. Zašto? Zašto samo ne nosiš tipa flašicu soka ili vode? Ovo je mnogo jednostavnije nego da staviš tipa to ispod sad i da obučeš majicu preko svega toga. Iz nekog razloga imaš ovo tu što ti izlazi iz majice. Zašto? Šta mi mislite ove, da li bi probali ovako nešto? Meni ovo izgleda kao najgluplja stvar koju sam ikad video. Na ovom internetu ima toliko gluposti što možete kupiti da je to nevjerovatno. Hvala Bogu pa postoji najjači shop ljudi. Naravno da je sve tačno kao sve shop, možete uzeti najjači žuti duk s ovde. Pazi, to nije glupost kao sve ovo ovde. Pogledajte Filipa, on je bukvalno uzeo cijelu kolekciju, tako da ogroman pozdrav s tebe Filipe i znate i sami da će Brokfarm shop uvijek biti najbolja stvar na internetu. Zašto bi bilo ko želeo da kupi ovo, jeste bolesti ljudi? Pazite ovako sad, zamislite ulazite u nečiji WC. Želite samo da obavite vaš posao, znate i sami šta se radi u WC-u. Skontate da na zidu imaju džinovski nos, brate. Čemu ovo služi? Okej, pazite ovako. Ovo je stvar koju svi možete kupiti na internetu, koji jednostavno sipate sapun, nos izbaci slinu kao sapun, razumeš, i onda ti to treba da pereš ruke sa tim, brate, šta? Veliki upitnik i svi koji budu ušli u vaš WC će da se pitaju jeste vi normalni, zašto imate džinovski nos? Inače da, bukvalno ga možete kupiti na Amazonu, pogledajte ovo. Potpuno si normalno sve, samo što je loše jer izlazi iz jedne nozdrave. Ali kako god bilo, morate priznati da ovo je najjača stvar koju ste ikad videli, brate. Ja bi jako želeo ovdje imam sad, što više gledam se mi je više cool, tako da ljudi ako prolađete ovo, please mi pošaljite. Imate mjesto gdje kao sipete sapun, razumeš što je sve cool. Nisu zapravo sline iz nosa. Postoji milion načina kako možete da izvučete, samo stisnete jednu nozdravu ili stisnete cijel nos bilo kako. Izaći će svakako. Ovo je jako cool. Ovo uzimam, znači ako nađem negdje ovo kupujem 100%. Najšokantije aplikacije zbog koje ne znam zašto, ja ne znam zašto ovo postoji. Znate šta su napravili ljudi? Ako vaš dečko ili devojka živi previše daleko od vas, ne možete svaki dan da se viđate, okej, ljudi su mislili na vas i napravili su aplikaciju sa kojom možete da se ljubite sa vašim dečkom ili devojkom preko telefona. Ovo nije samo aplikacija, nego postoji ovaj dodatak na vašem telefonu koji treba da povežete, koji kao simulira usne. What the fuck? Ova devojka će sad poznati svog dečka ovde, tako da on isto ima ovu aplikaciju i tu stvar. Vidite što treba da uredite kad se pozovete, jeste da se ljubite. What the fuck? Šta je ovo? Oni se bukvalno ljube preko ove stvari ovde. Čeći su oni normalni ljudi. Inače ovo kao stvarno radi, zato što ova tu stvar prenosi ono što vi osjećate vašoj devojci, tako da bukvalno radi. Vidite se ovde na video pozivu, tako da... What the fuck? A da se slažete sa mnom da je ovo možda i najčudnija aplikacija ikad, brate. Pogledaj ovo. To je jedna od onih stvari koja bukvalno ne možete ni da zamislite kako radi, ali kao što vidite ovde ima neke, nemam pojma šta, što prenosi jednostavno osjećaj koji vaša devojka ili dečko osjeća. Kakva bolest, brate, ja ne mogu da vidim.
Jako me zanima kakav je osjećaj kad radite ovo, znači ne znam, ne mogu da zamislim. Pišite mi obavezno u komentarima kada se završi video koja je bila vaša omiljena stvar, šta biste vi želeli da pitat ću vaše komentare i stavljat ću srca ako vam se svidi isto što i meni. Ali ovo je ludo, znači WTF. Ovo je najluđe do sad, 100%. Znači pazite ovako, sljedeća stvar nije toliko strašna niti bilo šta, nego je samo čudno. Postoji neka smesa koja jednostavno voli da jede stvari. Ovo izgleda bukvalno kao nekih monstrova iz horror filma koji pojede apsolutno sve. Ovo ide na metal, znači sve što je metalno, ova tu stvar će htjeti da pojede. Tako da ljudi, ovo je nešto što nije monstrum, ne jede ljude, ali jede sve što je metalno. Baš ovu tu stvar možete ljudi da kupite, ne znam kako se ovo zove. Ljudi kupuju zato što im je kao satisfying da gledaju kako ta stvar jede metalne stvari. Iskreno je čak i strašno pogledajte kako pojede sve što je ispred njega. Aj, jao! Ovo što je plavije, možda malo manje zastrašujuće, bukvalno lik uzeo loptu i skroz je pojeo. Znači, roždro je, nema više lopte ovde. Ja ovo ipak ne bih želao da jedem. Znači, bilo mi je cool na početku, ali sad mi je malo creepy. Da mi se izađe dok vi spavate i vas pojede iz nekog razloga. Možda beži, aj sklanjaj ovo, brate, baš je creepy, onako samo se pomera. Fuck! Ali možda nekom ovo je omiljena stvar za danas, nemam pojma. Recite mi obavezno dole u komentarima. Za sve muškarce koji gledaju ovaj video, ukoliko nemate devojku, ne brinite se, znači pazite ovako, ovi ljudi su napravili devojku. Sećate se onih stvari koje stavite u vodu i onako povećaju se, budu ogromne. To je jedna od onih stvari ljudi, neka figurica žene, tako da ukoliko stavite ovu vodu, to možda se poveća i do 6 puta, možda bude ogromno. Tako da sad ćemo vidjeti koliko će se poveća kod ovog lika, da vidimo da li zapravo laž ili stvarno radi. Izgleda mu se stvarno povećava u vodi, tako da što god, ostavio je lik ovu vodi 72 sata, tako da sad ćemo vidjeti koliko je bilo, znači bilo je malo šire od čaše. On ovdje ima kao što vidite prekriveno, ou! What? Ovo se zapravo dosta povećalo. Što ga više držite u vodi, sve će biti veći i veći i veći. Koliko stavite neku dublju vodu, možda postane i veći od vas. Tako da ljudi, šta vi mislite o ovome? Meni stvarno nije jasno koji izmislio ove stvari. Znači baš bih želeo da upoznam te ljude. Oh, shit, hoće da iseče. A ja druže, nemoj to, nećemo da gledamo. Malo da snimimo pisto. Sram ti bilo, brate, ako gledaš ovaj video, pogledaj ga. Ej, još je bacio u kartu. Ovaj lik baš ne voli svoju devojku. Ako ste ona osoba koja se tušira previše dugo, znači koja previše voli da se kupa, jednostavno vas niko ne može izbaciti iz vode, to sam definitivno ja. Ja svoj privatni koncert u kadi, apsolutno svaki dan kad se kupam, okej. Ako ste vi taj lik. Ljudi su napravili zavesu koju stavite ukoliko se kupate u kadi kao što vidite ovde, i sad se pitate WTF kako se ovo bodlje. Okej, imate 4 minuta da se istuširate, dok se vazduh i para od vode ne uvuče u ove ovde bodlje i čim prođe 4 minuta, čim se te bodlje napune, BAM! Znači bukvalno će se povećaju i da vas isteraju iz kade. Tako da ovo je užasno ljudi. Ne možete se odvojiti od vode, ovo obavezno kupite, tako da će vas ove ovde bodlje bukvalno same izbaciti, jer ćete vas ispod toliko da će biti upozorno, okej, evo izlazim, okej, u redu je. Meni zvuči ovo kao cool stvar ako želite nekog da izvučete iz kupatila. Oni ko ne zna, mislim da je samo neka dekoracija, pogledajte, čovjek izgleda i okej, razumeš, kao neka dekoracija, nemam pojma. Ali onda se samo odjednom naduvaju i bam, ispod bilo koga ko je u WC-u. Ne znam da bi ovo želeo da probam, izgleda previše opasno. Postoji još jedna stvar za sve one koji su usamljeni i nemaju dečke ili devojku, pazite ovo. Napravili su case za telefon koji nazad ima bukvalno ruku. Ovo je možda i najcreepy stvar koju sam video. Kad je neko nekom isekao ruku i stavio ovde iza. I da, možete pogoditi čemu služi. Da kada držite telefon možda da uhvatite nekog za ruku i da se osjećate kao da se držite sa nekim, razumete? Ovo je možda i najgluplja stvar ikad. Ja stvarno ne znam koji izmisli ove stvari, ali da, ovaj case postoji ljudi. Znači možete ga bukvalno svi kupiti koji gledate. I prsti se pomeraju, znači ne stoji u mestu. I kao kamen, nego bukvalno se prsti pomeraju kao od običnog čoveka, što je još više creepy, brate. Zašto to postoji? Meni ne bi bilo svejedno da držim fake ruku koja mogu da pomeram ruke i prste, to bukvalno kao da si nekom odsekao ruku i stavio ovde. Baš me zanima što ovim ljudima prolazilo kroz glavu, znači nemam pojma, druže. Šta nije u redu s ljudima? Ok, oni koji su napravili to, ali su još luđi, oni koji zapravo odu i kupe tu stvar. Jeste ludi? Ko je luđi, ne zna se. A vi ako imate nekog u kući ko previše hrče, znači jednostavno ne možete da ga podnesete, bilo ko. To je možda i najgora stvar da pokušavate da zaspite, ali jednostavno neko hrče i ne možete da izdržite više. Okej, internet je mislio na vas. Koliko god vam ovo ovde stvari izgledalo čudno, ljudi, kažu kako ovo stvarno pomaže, kako stvarno radi i stvarno niko ne hrče kada stavi ovo na neku foru. Izgleda mi kao ne znam, znači ovo mi ne liči ni na što, ništa nisam slično video o tome. Kao što vidite, to je samo neka traka koju stavite oko glave i vidi, možda ovo izgleda previše čudno, ali pogledajte koliko ova devojka srećna. Nije dečko više ne hrče u krevetu, razumije, tako da ovo sad može da spava bez problema i košta samo $1, znači bukvalno za 100 dinara, ali izgleda previše čudno. Najgore bi bilo kad bi neko ušao u vašu sobu dok spavate. Ko nema pojma šta je to i vidi da spavate sa tim na glavi, sigurno bi pomislili da nešto nije okej sa vama. Razumeš zašto bi ovo imao? I ovo prvi put sada vidim u životu. Ne znam šta me podseća ovo. Ovo je baš čudno. Znači zašto? Ako stvarno radi okej. Ako ste bili u situaciji gdje jednostavno niste htjeli da trenirate, niste htjeli da idete u teretanu ili bilo šta već, a dolazi leto. Ne znam da li ste pokušali kao ovaj lik ovdje da nacrtate markirom vaše mišiće. Vidi, to radi, meni ovo izgleda uverljivo. Ja bi iskreno pomislio kao da se ovaj lik baš trudi u teretani, kao da nije preskočen jedan trening.
Da se ne lažemo, izgleda užasno, WTF. Zato su ti ljudi mislili na vas i napravili su, pazite sad ovo, ovo ovdje ljudi, da, znači ovo bukvalno možete kupiti i zakačiti na stomak. Kad stavite to kao preko svog tijela, izgleda bukvalno realno, što je iz nekog razloga previše čudno, ja ne znam što da kažem ljudi. Samo idite, trenirajte, ste ludi. Ja ću ovdje da završim video ljudi, ukoliko vam se svidio, uništite like za drugi deo, kliknite ovdje kako bi se posljednji deo tema najveće familije na kanalu, a gore kliknite za prethodni video. Recite mi ovdje za što vam je bilo najbolje u komentarima i vidimo se na tom gore videu. Ćao!